Što je ovaj put Harry Potter? Brate, spava mu čovek go na krevetu, jebeni David Luiz mu spava na krevetu, go. Valar Morghulis. Šta kaže? Na albanskom nešto. Albanski, Enver Hoxha možda. Valar Dohaeris. Brate, ja nemam vremena za ovo, idemo na fudbal, molim te. Čovek ne zna šta je fudbal, ali čovek zna da mora služiti Bogu sa mnogo lica. Zato braniš, brate, jer ne znaš šta je fudbal. Ti si golman. Ti da znaš nešto ne bi branio, ali trebaš nam, ajte, moramo ići. Da li želite da postanete niko? Samo retki mogu postati niko. Ti si već niko. Da li čovek želi da mu oduzmem vid? Da li čovek želi nečiju smrt? Samo druga smrt može nadoknaditi smrt. Ja samo želim tvoju smrt ako ne kreneš odmah. Ljudi moraju da veruju. Ćelavi čovek neka kaže svoje ime. Ja sam Lord Varys, gospodar ptičica i uštrojen sam. Uštroju čovek. Ljudi, dao mi 1000 dinara da se ponašam ovako. Blajhana devojka nek se predstavi. Ja sam Daenerys Targaryen, u Oluji rođena, neizgorela, prva svog imena, kraljica Mirina, kraljica Andala, Rojnara i prvih ljudi, kraljica 7 kraljevstava, Khaleesi velikog travnatog mora, zaštitnica krune i majka zmajeva. Jebate, meni je dao 2000, koliko je tekst sam morala naučiti. Prelepo. Brate, to je iz serije, one sa zmajevima lupa. Da, za decu. Dobro. Ja ne znam odakle njemu te pare samo. Khal Drogoš iz Kruševca. Riputaba hađinaba džilaka! Abudaba džabila! Kada to je predsednik Nigerije, brate? A, dao mi 200 dinara da pričam dor trečki. Sa kruševačkim naglaskom, ali ne mogu ja drugačije, šta ću? Mutavi čovek neka kaže svoje ime. Todor? Je? Todor? To mu je ujak, brat. Što ujaka tereš to da radi? Mesar čovek. Veliki čovek neka se predstavi takođe. Ja sam Gregor zvani Planina. Dao mi je 50 evra da vam iskopam oči. Držite vrata! Držite vrata! Svi ljudi moraju umreti. Čovek mora otići da služi Bogu sa mnogo lica.